Dobrodošli na kanal Bakine Vanglice. Danas spremam jedan brzinski ručak. Njoke sa piletinom i tikvicama. Za ovo jelo su nam potrebne njoke. Naravno, ako imate vremena, možete njoke i da pravite sami. Ali pošto je ovo jedan brzinski ručak, kupili smo njoke u prodavnici i njoke se već kuvaju. A za to vreme uključujemo naš šporet. Da nam se ulje malo zagreje. I iseckala sam 500 g pilećeg filea, koji ćemo da stavimo na ulje da se polako krčka. Za to vreme iseći ću tikvice takođe na kockice. Ovo su mlade tikvice. Ja želim da ostavim i koricu. Mislim da je ona ovako jako lepa i ukusna. Volim kad tikvice malo krckaju, a probajte i vi. Naši ljudi obično imaju uvek naviku da seku koru od tikvica, ali verujte mi, ona pre svega ne samo što je zdrava, nego i ukusna. Znači, iseckamo tikvice na kockice. Njih ćemo dodati kasnije. Na 500 g pilećeg filea, dve tikvice su vam sasvim dovoljne. Na piletinu ćemo da stavimo malo soli i bibera. I lepo ćemo da promešamo. Kada piletina sa svih strana porumeni, onda dodajemo tikvice. Tikvice su jako brzo gotove. Naša piletina je porumenela lepo sa svih strana i sada ćemo da je dodajemo tikvice. Njoke nam se lagano kuvaju. Taman će biti gotove dok bude ove tikvice i piletina budu spremne. Još ćemo malo da posolimo. I ostavit ćemo da se krčka 10 minuta. Piletina i tikvice su omekšali. Ono što je jako važno, nemojte tikvice da budu skroz mekane. Znači, tikvica mora da ostane ovako krckava. Sada ćemo da dodamo 200 ml neutralne pavlake i pustit ćemo da se krčka još malo. Njoke su mi gotove, stavila sam ih sa strane, znači ostavila sam ih u vodi i dodat ću ih na kraju. A ono kao posljednji detalj, to je da ću da dodam malo mirođije. Mirođija se odlično slaže sa tikvicama i piletinom, tako da mislim da je neizostavan detalj u ovoj kombinaciji. Mirođiju dodajemo na kraju, da se ne bi ukrčkala cijela njena aroma, znači da bi lepo mirisala. Ja obožavam miris mirođije, ovo je nešto fantastično, zaista. Znači, dodajem preko ove naše neutralne pavlake. I sada dodajem njoke. Ono što je bitno, znači, sipamo njoke ovako direktno iz šerpe, nećemo ih cediti, jer želim u stvari da ostane i malo ove vodice od njoka, da bi malo razredila naš sos. Znači, sipam njoke,
Samim tim sipam i malo vode. Ako vam se učini da je mnogo retko, slobodno možete da dodate i malo vode gde su se njoke kuvale. Znači, promešamo. Znači, pustimo bukvalno još 2 minuta. Probat ću samo sos da vidim da li je dovoljno slan. Sve je idealno, ništa neću da dodajem. Gotovo je, isključit ću i mogu da serviram. Pa probajte, brzinski ručak je gotov. 15 minuta.